Šta ste pripremili za posetioce danas? Ovde danas imamo zapaljivu penu, imamo veštačku krv, stonomsku pastu za zube i hemijski bar i hemijskog kameleona. Imamo razne mogućnosti, razne eksperimente, ovo ne radimo na časovima, tako da smo to spremali sa profesorkom dodatno. Dakle, ovo je zahtevalo dodatno angažovanje mimo redovne nastave, je li tako? Inače, pretpostavljam da uživate u tim eksperimentima. Da, i to veoma. Hemija pruža mnogo toga, da li je ponekad i opasna nauka? Jeste, naravno. Naravno zato što na prvom eksperimentu imamo plamen i to može da bude veoma opasno, kao i razni drugi rastvori. Dakle, važno je oprezno i na pravi način rukovati svim onim što morate da koristite. Da.